Na gostovanje se ide 3 dana ranije, ako je neko dalje gostovanje, jer Indija je, samim tim što je ogromna zemlja, to su i različite klime, različiti je vazduh. Naprimjer, gde smo mi bili dole na jugu, na moru, na obali, velika je vlažnost vazduha, izuzetno je teško za disanje, izuzetno iznojiš se non stop. Dok ti odeš gore, naprimjer, na sever države, tamo je već hladno, u istom periodu. I onda smo morali da idemo 2 ili 3 dana ranije uvek da bi se malo Da se privikli navikne. na te uslove gde ćemo igrati. Najteže mi je zapravo bilo da se naviknem na tu klimu, na taj vlažan vazduh. To mi je neverovatno teško bilo. Ja mislim da se do kraja nisam U potpunosti navikao. potpunosti navikao, da, to je definitivno. Oni su nas merili pre utakmice i posle utakmice, baš da bi videli koliko smo tečnosti izgubili. Ja sam na jednoj utakmici, sećam se, izgubio 4 kile. 4 kilograma, da. San, to je san svake žene. Da.